To je za mene zaprepašćujuća činjenica da apsolutno ni jedan političar, ni jedan zvanični predstavnik Evropske unije nije dao komentar na izjave koje su došle od hrvatskih zvaničnika podrške generalima koji su danas u Haškom tribunalu i koji su prvostepeno osuđeni za izvršenje ratnih zločina protiv čovečnosti. To je jedna činjenica pred kojom treba da se zapitaju evropski političari, zato što mi ovde govorimo o evropskim vrednostima, mi smo potpuno posvećeni kao zemlje i ja kao predsednik ove zemlje uspostavljanju zajedničkih vrednosti, ali taj znak je za nas više nego bitan, da nema jednakog pristupa tom suštinskom pitanju borbi protiv međunarodnog kriminala, međunarodnog zločina koji je izvršen na prostoru bivše Jugoslavije. Mene ne zanima kao predsednika Srbije da li neko interno u ličnoj komunikaciji kaže teške reči zvaničnicima nama susedne i prijateljske Hrvatske. U slučaju ovakvih izjava, podrške onima koji su izvršili zločin protiv čovečnosti. Za mene je od suštinske važnosti da sve evropske institucije potvrde privrženost evropskim vrednostima i da javno ustanu protiv takvih izjava. I ja i dalje čekam takvu reakciju. Te reakcije još nemam.